napravili smo jednu lipu pismu, zove se Sanja, ima fantastičnu poruku. Znači, gruba su neka vremena i nerviramo se radi svega, ali te neke snove, to stvarno ne bi trebalo izgubiti. Nema veze koliko vam se čini da život nekad je nepravedan i da to baš ne može, da ništa ne vridi. Sanjajte, ljudi. I želim da ga čuvaš u srcu svom.